narod što su torce dale, ne priznao niko ništa. Dajte, čekaj, Đorđe. Marš! S tobom sam završio! Najintimnije ti se otvaram ovde. Govorim stvari koje nisam rekao nikada ni babi mojoj. Ti tako da mi vraćaš, tako da mi zabadaš nož u leđa. Nema veze sa mnom, mislim. Idemo, Dragane! Čekaj, Đoko, tek sam došao novine malo da pročitam. Idemo, daću ti jaja. Sram te bilo da te sram bilo. Đubre jedno malo bezobrazno. Pa kako si takav? Kako ste takvi? Sram da te bude, da te sram bude bilo. Stop.